Pozdrav ljudi, danas ćemo raditi Water Challenge. Ako ne znate što je Water Challenge, moramo popiti ovu tu litru vode. Mislim to litra vode. Ne znam, nije mi bitno. Pola litra, nije litra. U 15 sekundi. Da, 15. To je to i krećemo. Za 3, 2, 1. Nisam uspio vidjeti koliko puno je ostalo. Nisam bio jako željan, pa ovo sam pio na silu. To nije ni bitno, jesam ja bio željan. Šta je meni? Jesam glup. To je to od ovog videa, ja se nadam da se sviđa i ostavite like, share i subscribe. To je to, vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.